Evo nas na uskršnjem bazaru predškolske ustanove Bucko, dečja graja, gužva, muzika, veselo. Razgovaramo sa Markom Milivojevićem, vaspitačem predškolske ustanove Bucko. Kakvi su utisci? Baš kao što ste rekli, ova graja, velika posjećenost, sve to pokazuje koja je i kolika je zainteresovanost roditelja, prolaznika i svih za naš već tradicionalni uskršnji bazar. Šta su deca pripremila? Deca su zajedno sa svojim vaspitačima pripremala korpice za jaja sa uskršnjim motivima i na taj način želimo da pomognemo drugu kome je potrebna podrška humanitarnim prilogom. Koliko je trebalo vremena ovo sve pripremiti po grupicama? Koje grupice su učestvovale? Učestvovale su sve grupice iz vrtića, svako na svoj način, od jaslenih do preko vaspitnih grupa i bilo nam je potrebno oko 2 nedelje za realizaciju ovakve vrste aktivnosti. Koliko ćete ostati ovde u centru? Obično uskršnji bazar traje od 10 sati do 1, a vidjet ćemo, naravno, može da se produži u zavisnosti od interesovanja i od prodaje. Hvala. Evo nas na uskršnjem bazaru predškolske ustanove Bucko, dečja graja, gužva, muzika, veselo. Razgovaramo sa Markom Milivojevićem, vaspitačem predškolske ustanove Bucko. Kakvi su utisci? Baš kao što ste rekli, ova graja, velika posjećenost, sve to pokazuje koja je i kolika je zainteresovanost roditelja, prolaznika i svih za naš već tradicionalni uskršnji bazar. Šta su deca pripremila? Deca su zajedno sa svojim vaspitačima pripremala korpice za jaja sa uskršnjim motivima i na taj način želimo da pomognemo drugu kome je potrebna podrška humanitarnim prilogom. Koliko je trebalo vremena ovo sve pripremiti po grupicama? Koje grupice su učestvovale? Učestvovale su sve grupice iz vrtića, svako na svoj način, od jaslenih do preko vaspitnih grupa i bilo nam je potrebno oko 2 nedelje za realizaciju ovakve vrste aktivnosti. Koliko ćete ostati ovde u centru? Obično uskršnji bazar traje od 10 sati do 1, a vidjet ćemo, naravno, može da se produži u zavisnosti od interesovanja i od prodaje. Hvala.